videli smo Miša na času muzike, kako da pevamo tamo? Ne, čoveče, danas nema izazova, već sam potpuno iscrpljen. Ko je mali Felix ovde? Ma čekaj. Ja sam Jesi li lud? Zašto? Moram večeras da se ušunjam u ovu muzičku sobu i da prenoćim ovde. Nađemo se večeras na ulazu. Flex? Ja sam! Zašto vičeš? Imaš svoj telefon. Bolje da šalješ poruku mesto da vičeš ispred prozora. Ostavio sam ga kući. Okej. Dobar posao. Dobro. Jesi li uzeo baterijsku lampu, konopac, maske, glavni ključ? Ne. Ali sam uzeo čips, vodu i krekere. A zašto si to uzeo? Pa šta ako gladnimo? Dobro. Idemo na terasu. Idemo. Kako ćemo to da uradimo? Da, šteta što nemamo moći kao Spider-Man. Da li govoriš o svojim stripovima? Da. Nisi uzeo konopac? Nisam. Aha. Dobro. Pazi okolo. Pokušat ću da uđem. Hajde. Okej, ja čuvam stražu. Hej, ko je ovde? Zdravo. Zdravo, druže. Šta radiš ovde? Jesi li nešto izgubio? Da, jesam. A izgubio sam ključeve kao tvoje, samo od mog stana. I šta predlažeš? Da li bi mi otključao našu školu sa svojim ključevima, zaboravio sam ih na plesu. Ne, već je sve zatvoreno. Ali molim te, na njima je jako skup privezak koji mi je poklonila baka. Okej, imaš 30 sekundi. Sjajno, idemo. Mnogo vam hvala, divni ste. Gde je ovaj miš? Neko uspe da ga dovuče ovamo. Hej, bote. Jesi li siguran da će mi to pomoći da parotim svoju reputaciju? Da, Flex, garantujem uspeh ako slediš. Dobro, da li mi obećavaš to? Da, Flex. Okej, obećao si. Kakva je to buka? To Ko je tamo? To je moj stomak. Boli. Jesi dobro? Boli me. Hej, jesi okej? Ne. Treba da ideš kući. Ne, u redu je. Hajde, idemo. Šta ću ja da radim ovdje celu noć? Ne mogu ništa da igram. Tu negde i miš juri. Biće to zabavno veče. Bože, koliko si lepa. Dakle, ovo je miš kojeg su se svi plašili. Pa sad se ne plašim da budem sam ovde. Verovatno sam ih ostavio u jakni, to je jedino rešenje. Pa to je u redu, sa ključevima je uvek tako. Jesi li ti dobro? O, da nije bilo tebe, već bi ko zna šta. Da. Mislim da je vreme da ti ideš kući, a ja moram da radim. Da, mnogo vam hvala. Doviđenja, prijatno. Laku noć. Čoveče, ovde sam. Hej, ja. Hej ti, jesi li već ušao? Da, mislim da nije miš, to je hrčak. Hrčak? Da. A kako je stigao tamo? Nemam pojma. Okej, batice, dobro sam, hvala puno. Zdravo. Ajde, ćao. Pozdravi Vidimo Hrčka, se. ćao. Ćao. Hej, imam sjajne vesti za tebe. Šta, miš je uhvaćen? Da, to uopšte nije bio miš, već hrčak. Flex mi je poslao fotografiju. Sladak. Znaš li ko je vlasnik? Jok. Hajde da pošaljemo ovu fotografiju na zajedničko ćaskanje škole, pa ćemo naći vlasnika hrčka. Tačno. Hajde da ga pošaljemo onom ko nam je poslao aktove od Flexa. Jako smiješno. Ćao.
Ćao društvo, jeste videli fotografiju? Jel znate čiji je? Čekaj, O, to je moj hrčak. Tvoje? Da, tražim ga od juče. Zanimljivo. Čekaj, a gde je Flex? saznaćemo za čas. Zdravo čoveče, gde si? Aha, da, predaću telefon. Sa to... Da. Ćao. Ćao, Flex. Aha, da, hrčak koji si našao je moj hrčak. Da, tražim ga od juče. Aha. Ovu fotografiju ćemo poslati svima, a svi će zaboraviti na vašu jučerašnju sramotu. Da. Odlično. Samo mi reci kada dođem po njega, molim te. Da, u redu, možeš kad god. Okej, onda dogovoreno. Hvala ti, Cringe. Jeste Jesi čuli? čula? Sjajno. Tako je, društvo. Čini mi se da mi se život malo popravio, dok naravno nije došlo vreme za nove izazove. Šta mislite, šta će bot želiti da od mene sledeći put? Ostavite komentar i pretplatite se na kanal da ništa ne propustite.